A ovo samo mogu da mozgam, nemam nikakve informacije, to ti kažem, lagano može čovjek da se sahrani u Deževi kod Novog Pazara. Lagano. Organizat ću im da se napijem. Ovdje se sekiraš. Pa znam da hoće. Ali tu bi mogli dvoje komšija da završe, ne, on ima sestre, braću, moja majka ima, svi su ga voleli, on bio dobar prema Kevinima do jaja. Zato što nije bio mrgut. Sve lagano. Da li upoznao lika, stariji je on sad. On ti je vodio, znaš ono je Discovery što je bilo, oni kamioni, one avanture, oni ogromni, oni šleperi, šta su već. Pa voze po ledu i to. Nisam gledao, ne znam što ne volim. Nisi gledao to? Ali sam ja pre gledao baš Discovery, National Geography i još nešto. Ima neka emisija te lude kamionđe što idu na te, ta duga putovanja na kraj svijeta i voze te mašine. Ja sam gledala to. Ja ti poznam. Brate, znaš ono kad ideš, brate, u sigurnu smrt, brate, i luci, razumeš, ideš na led, znaš da može da pukne, brate, i ono, prelaziš ti tu da, razumeš. Si ogromniš šleperom. Da, s koji ima ne znam koliko tona, kapiraš. I ja, brate, njega upoznam i sad pričamo mi tu, razumeš. I mi tu kroz priču vama tamo, čovjek je... Ekstra, bravo. O, bravo je. Svaka časta. Bravo si domaćica, mama. Nemoj se ženiš nikad. I dođe, brate, on tu pečeli tako u životu i sve, znaš, ono, ideš, znaš, znaš da rizikuješ ti sve i dalje, ono, kapiraš? Čovjek je humorističan, ništa, onako,